konferenciju za medije posvećenu utakmici 24. kola Mozart B Super Lige koja se igra sutra od 16 časova. Gosta nam dolazi TSC. Sa nama danas na konferenciji za novinare prvi asistent šef stručnog štaba Branko Savić i fudbaler Filip Krstić. Pa da čujemo za početak od gospodina Savića, jesmo li spremni? Iza nas je teška utakmica, bolan poraz, ali svakako dobra i ohrabrujuća partija pred jedan derbi. Izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Pa ekipa TSC onako, ekipa sigurno je među tri ekipe u našoj ligi koje posjeduje onako izuzetan kvalitet, ima izgrađen onako sistem i jasan mehanizam igre, sjajno vođena sa stručnim štabom onako koji je već dugo na okupu i koji raspolaže sa ogromnim rosterom i sa velikim kvalitetom igrača. Takođe imaju tu moć i sposobnost da menjaju sistem iz utakmice u utakmicu i da tu formaciju menjaju u toku same igre. Da li igrali sa tri igrača u zadnjoj liniji ili sa četiri, takođe raznovrsnost u igri, u svim segmentima igre, pogotovo u početku izgradnje iz zadnje linije i u samoj progresiji napada, tako da nas očekuje jako težak zadatak. S druge strane, mi znamo cilj pred svaku utakmicu, tako i pred ovu. Tim onako napreduje iz utakmice u utakmicu, odlično radi, dobra atmosfera i negde na tim krilima i to nam daje nadu i uverenje da možemo i sutra da pružimo dobru partiju i da ostvarimo dobar rezultat. Sa druge strane, jači smo u odnosu na prethodnu utakmicu, s obzirom da Mršić sanirao povredu posle prethodne utakmice, da izašao to prvo poluvreme. Vraćaju nam se posle kartona Zličić i Marinković, tako da nam to daje još jednu opciju i širinu u rotaciji. I sa druge strane, teo bih da se zahvalim publici koja je bila prethodnu utakmicu protiv Novog Pazara, koju smo pobedili kući, koja je napravila sjajnu atmosferu, koja je nas onako obodrila do pobede i ovu priliku bih iskoristio da ih pozovem da sutra dođu u što većem broju, da naprave još bolju atmosferu, da pruže podršku ovim momcima, da ih bodri. Nadam se da svi onako zajedno dođemo do još bolje igre i do dobrog rezultata. Hvala puno. Da čujemo sada i Krstića. U poslednje vreme nezamenjiva karika u standardnoj napretkovoj postavi, znači čovek koji je zadužen za mnoštvo zadataka tokom utakmice i prema rečima stručnog štaba i ova ocena negde zaista ih uspešno obavlja. Znamo kakva nam ekipa dolazi u goste, zaista moćan sastav TSC, kako im se suprotstavi, kakva su očekivanja u slučajnici? Pa pre svega želio bih da vas pozdravim sve, hvala na lepim rečima, ali znam da još dosta mogu, baš smo pričali sa šefom, da još dosta mogu da napredujem i potrudit ću se da iz dana u dan, iz treninga u trening i utakmice u utakmicu napredujem što više. Što se tiče ekipe TSC, kao što je rekao šef, sigurno nam dolazi jedna jako dobra ekipa sa kvalitetnim pojedincima u svakoj liniji tima, počeo od našeg Miloša Vulića, Jovanovića, Stojića, samo postoji ogroman kvalitet. Ali mi kao i pred svaku utakmicu gledamo u svoje dvorište, trudimo se, ispoštujemo ono što stručni štab stavi ispred nas, radimo stvarno jako dobro radimo, tako da ćemo se potruditi da ovu utakmicu damo maksimum, kao i na svakoj do sada, i ispoštujemo sve ono što smo radili i verujem da uz pomoć naših navijača, koje bih hteo da pozovem i ovom prilikom, jer su na prošloj utakmici kod kuće stvarno bili ono naš 12. igrač i stvarno je bilo lepo igrati pred, da ne kažem punim stadionom, ali bilo je dosta ljudi stvarno. I uz Božju pomoć verujem da ni rezultat neće izostati, tako da idemo korak po korak, što bi se reklo. Hvala puno, kolege, imali pitanja? Ukoliko nema, hvala vam i vidimo se sutra na stadionu.